Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Ma to je samo feminizam, gdje pokušavamo odgovoriti na neke jednostavna, ali zapravo kompleksna pitanja. Primjerice, što je uopće feminizam, tko su feministice, tko su feministi, što oni to rade i može li feminizam promijeniti svijet? Pa gosti ovoga serijala će vam pokazati svojim primjerom da ne samo da feminizam ima potencijala promijeniti svijet, oni to već aktivno rade. Moje ime je Aurora, ja sam voditeljica na ovom serijalu, a danas mi se pridružuje Lana kako bismo pričali o tome zašto je glas važan za kreirati jedan siguran i inkluzivan prostor ne samo za sebe, već i za druge oko sebe. To je također i apel. Prije nego što krenemo dalje, želim napomenuti nekoliko stvari. Prvo, kao što čujete, ova epizoda je na jednom drugom jeziku naspram inače, ovo je na hrvatsko-srpskom, inače pričamo na engleskom. Razlog zašto to činimo je zato da dekoloniziramo produkciju znanja te korištenje određenih jezika za promoviranje zapravo određenih ideja. Smatram da neovisno o tome koji jezik pričali ili na kojem mjestu živjeli, imamo pravo reći, imamo pravo da nas se sasluša. Tako da ovo je jedna od takvih inicijativa. Osim toga, ukoliko ovaj jezik nije vaš primarni jezik, sada imate priliku čitati titlove, što je jednostavno svakodnevna situacija za ljude koji žive u nekim zemljama koje ne govore jedan od 5 svjetskih jezika, ili ukoliko imaju poteškoće sa primjerice sluhom, ili jednostavno vole jesti čips dok gledaju svoju najdužu seriju, pa onda imaju titlove. Tako da eto, možete sada izvježbati taj dio. A druga stvar je to što ovom epizodom želim potaknuti vas da razmislite o tome postoji li vašoj lokalnoj zajednici na vašem jeziku prilika da nekome damo jednaku ovakvu pozornost i platformu da njihov rad ispromoviramo, jer smatram da neovisno o tome gdje se feministi nalazili u svijetu ili koji jezik pričali ili u kojoj lokalnoj zajednici djelovali, čine čuda i trebaju doista dobiti neku vrstu priznanja za to i trebamo pokazati da svi zajedno, neovisno o tome gdje smo i šta smo i koliki smo, da svi imamo jedan dio odgovornosti i da imamo nešto lijepo i zanimljivo za ispričati što će drugi možda htjeti čuti. Za više informacije o tome kako da i vi postanete dio, to je samo feminizam projekta, saznate u opisu ovoga videa. I prije nego što krenemo sa samim pitanjima, dragoj Lani, želim vam napomenuti da je ovo jedan siguran, inkluzivan prostor u kojemu bilo kakva vrsta mržnje, poziva na nasilje i slično neće biti tolerirana, ali ako imate svoje mišljenje, ako imate svoju kritiku, prijedlog ili bilo što slično, a da je u skladu sa pravilima pristojnog ponašanja i komunikacije, slobodno, molim vas, komentirajte dolje, podijelite ovaj video, možete ga čak i lajkati, a ukoliko vam se sadržaj iznimno sviđa, uvijek ste slobodni pretplatiti se i samim time si osigurati da ne propustite neke buduće epizode. Eto, draga Lana, hvala još jednom što si ovdje i ako si spremna možemo krenuti sa pitanjima. Pa evo za početak, možeš li se predstaviti ukratko gdje si u životu, što studiraš, što te veseli? Ja sam Lana Nikolić, a gdje sam u životu? U jednom trenutku se pojavilo, slučajno sam to izgovorila i ostalo je zapravo kao istina, a to je ja sam u tranzitu i izgleda da je to neka odrednica, možda i naša generacijska, da kažem, koje milenijalci nose. Jel? Mi smo uvek u tom tranzitu i nemamo nigde mjesto gdje možemo da se fiksiramo, a da nije u nekim, možda eto u ovom slučaju knjigama i nekim drugim stvarima tog tipa. Negdje je i teško na to odgovoriti, ali mogla bih da sažmem da sad trenutno pokušavam da radim na svojim doktorskim studijama koje su u oblasti medije i komunikacija i to mi ide manje ili više uspješno, zavisno od toga šta tumačimo kao uspjeh. I napore da sa tim zapravo pokušavam da se vratim nekim stvarima koje su mi uvijek bile mnogo važne, kao što je čitanje za sebe, a što se u međuvremenu u tom odraslom životu i preuzimanju nekih većih odgovornosti malo izgubilo. To u potpunosti razumijem. Upišeš doktorski studij jer voliš čitati i hoćeš čitati, svakodnevno čitaš, ali onda moraš čitati hrpu tih stvari za studij i onda se izgubi ovaj dio ljubavi i jednostavno kao zagušt. Mislim, teško je vratiti se tome. Mene su stvarno studije književnosti koje sam završila tu malo upropastila. Jel? Znam mnoge ljude koji su srećno izašli sa studije književnosti radosnim što su se načitali i nastavili da čitaju dalje, a ja sam imala jako veliku pauzu koja nije ni bila svesna između tog čitanja za fakultet, koje je bilo stvarno jedno veliko moranje, bez obzira koliko da se voli čitanje, i tog nekog posle trenutka kad sam morala da osvojam ponovo tu ljubav prema čitanju, koja nam je bila jednostavno negde kad smo bili deca, uopšte nismo o tome razmišljali, samo se dešavalo. Sad ja zapravo u ovom tranzitu, u ovom trenutku u životu vraćam tu ljubav prema čitanju. Nakon
i osnovnih i master studija i te neke pauze i sada doktorskih i to ide dotle da trenutno dajem veći primat čitanju za sebe nego čitanju za fakultet. Vidjet ćemo koliko će to da mi se obije o glavu. Razumijem skroz, ja isto, na jesen me očekuju kao comprehensive exams i onda imam 100 knjiga koje moram pripremiti i obraditi, pripremiti se za onda ispit koji će biti na temelju toga, ali nekako treba malo i zagušiti, kao moram napuniti baterije čitanjem lijepih stvari da onda mogu čitati ove grozne stvari koje jesu tema. Osim čitanja, glas je tebi nekako najvažniji potencijalno dio tebe kroz koji se onda boriš i za sebe i za druge i kreiraš iznimno jedan siguran, inkluzivan prostor i usput je to i dio karijere. Pa kako je uopće krenula ta ljubav prema davanju glasa, kako brineš za svoj glas i što tebi tvoj glas zapravo znači? Smiješno kad to kažem, ali uvek kažem kao što to obično biva slučajno, a u stvari nije slučajno. Ja da me je neko pitao da li ću se ja time baviti, da li ću ja uopšte znati da moj glas ima bilo koji potencijal, sigurno da ne bih rekla da, jer jednostavno nisam sebe nikad tako videla i u trenucima kada sam ja počinjala svoj volonterski rad na Radio Beogradu 202 ovde u Beogradu, to mislim prosto ja sam pričala mnogo drugačije nego danas. Pričala sam mnogo brže, mnogo emotivnije, nisam ni samo sebe razumela, mislim to dolazi od brzine misli, ali prosto vremenom se to sve nauči i onda u jednom trenutku sam prosto morala da počnem da radim na tome. I onda kroz tu karijeru na radiju koja je trajala neko vreme, pa i kroz neke druge stvari koje sam radila, se stvorilo zapravo to osjećanje da se ja najprijatnije osjećam kada treba da nečemu dam glas. Ne nužno u okviru neke reklame ili nečega tog tipa, nego dakle bilo koja tema, ali da ona meni omogućava da ja obraćam pažnju na svoj glas, kako nešto govorim i šta kroz to želim da prenesem. I to se nekako spontano i nenamerno dešava. Ja nikad nisam planirala da budem vezana za glas. I jako dug vremenski period sam provela ne baveći se uopšte glasom. Onog momenta kad sam izašla sa radija pa sam radila neke druge stvari, uopšte se nisam bavila glasom i to je trajalo nekoliko godina. I onda kada sam razmišljala u čemu se ja u stvari osjećam najprijatnije, gde se osjećam kao da mi treba najmanje napora, a daje mi najviše uživanja i radosti, shvatila sam da to zapravo jeste glas i to može da se tumači kao neko znanje kako da govorimo s jedne strane, a sa druge strane je za mene taj glas i mnogo širi koncept od mog ličnog govorenja kao pomoću govornog aparata, odnosno komponenta glasa koja je aktivistička šira, davanje glasa tim nekim temama koje su možda osjetljivije, nedovoljno zastupljene i temama koje su laganije, ali na takav način da možemo da ih ponesemo sa sobom i da u stvari mislimo o njima posle. I ono što mene nekad malo, kako da kažem, nemam reč, nije povredi, ali kao baš se osjetim negde mačica razočarano kad shvatim da ljudi ono što ja gledam, odnosno ono što ja govorim, često ne čuju kao ideje koje su iza tog mog govora, nego obraćaju pažnju na način na koji govorim. To je super. Znači, super je u smislu da oni kažu kako lepo govorim, kako njima to znači, kako njima je to prijatno, kako je njima super moj glas, kako bi oni mogli da se uspavljuju uz moj glas, da li ja mogu da snimim nešto tako što može da se pusti uveče, to umiruje, to je prijatno. Znači, sve onako divni neki epiteti, jel? I onda ja shvatim da u suštini od te ideje koje sam ja htjela da prenesem, upitno je šta je stiglo zbog toga kako govorim. Nisam baš sigurna koliko se to ovde može čuti, pošto mislim Google Meet i nije baš neka idealna platforma za očuvanje kvaliteta zvuka, ali prosto govorenje je nešto što se uči i ja verujem da u nekim pravim okolnostima može zapravo da se prepozna ne samo kvalitet mog glasa, nego bilo čijeg glasa koji je dobar i mnogo važna komponenta toga je vežba. I ja ne želim da iko misli da je ovo neka mistika. I u momentu kad sam ja došla na Radio Beograd, ko što sam je rekla na početku, sumnjam da je iko mogao da kaže ova žena će za 10 godina da se bavi baš glasom. Ali uz odgovarajuću podršku mislim da je sve moguće. U smislu da neko veruje. Da neko veruje da mi imamo taj potencijal i kapacitet. Ja ne znam, nije bila jedna osoba koja je verovala u mene, bilo ih je više, ali ja ne znam da li bih ja verovala u sebe. Tako da ja se nadam da oni koji možda vole način na koji ja govorim, da oni negde znaju da zaista veliki broj nas uz vežbu može da razvije glas i ne bih voljela da iko bude obeshrabren, da misli da mora da ima samo taj
radijski background ili neki drugi tako profesionalan background, ne treba dozvola da bi se lepo govorilo, treba samo da radimo sa nekim ko ima poverenje u naš potencijal. Tu si rekla jednu bitnu stvar, a to je ta vjera u samoga sebe i vlastite sposobnosti i vlastiti potencijal. Možda ako u tom trenutku nemaš neku vještinu ili nemaš neko iskustvo, ne znači da ga nećeš steći. Nije sve setano u kamenu i onda, sada je tako u ovom trenutku i sad će tako biti cijeli život. Često se tako kočimo onda sa takvim nekim uvjerenjima i onda ne otkrijemo neke divne svjetove u koje zapravo pripadamo. Da mi je negdje i važno da se to zna. I to nisu stvari koje se dešavaju preko noći. Mislim, ja verujem da postoje stvari koje mogu da se odjednom izrode, ali su one sigurno negdje u tišini onda se razvijale, pa su se pojavile odjednom. Ali prosto ovo su stvari za koje su nekad potrebne godine i meni se dešava često da mi ljudi kažu pa kako to, da mi nismo dosta znali šta ti radiš, pa zato što mnogi stvari zaista jesu nevidljive. Mislim, u našem medijskom prostoru mi imamo dosta prisutne slične ljude, slične teme i mnoge teme i mnogi ljudi koji možda nemaju neki veliki krug koji njih prati ili neku veliku popularnost. Prave sjajan sadržaj koji ne dobije dovoljno na vidljivosti i na značaju i za njega je također potrebno mnogo vremena da nastaje, mnogo upornosti i onda u jednom trenutku se možda desi ta vidljivost. I meni je važno da svako ko želi da se bavi bilo čime, od glasa do dekupaža, ima to suštinsko poverenje u sebe da radi ono što rezonuje sa njom ili sa njim, sa vrednostima. To je stvarno mnogo teško. Mislim, mi smo ljudska bića, mi zavisimo od feedbacka. Mi zavisimo od toga da neko se osmehne na ono što mi radimo, da kaže jeste, to ti je dobro, nastavi dalje. To je potpuno normalno. I onda kad u ovom našem svetu, gdje smo mi dosta orijentisani trenutno na digitalno, kad to izostane, to stvarno zna da bude obeshrabrujuće. I prosto bih voljela da više nas opstane u tome, da razume da je nekad potrebno više vremena, da nekad taj rad neće biti viđen, da nekad neće biti uopšte prepoznat, ali da to ne znači da ne treba da ga radimo. I šta god to bilo, da li mi vežbamo glas, da li vežbamo da radimo neku vrstu umetnosti koja je praktična, da li se bavimo vajarstvom, da li se bavimo čitanjem, pisanjem, programiranjem, uopšte nije bitno. Mislim, ovo sam dovezao zapravo na jednu temu kojom se često baviš, a to je perfekcionizam. Posebice žene, posebice određene marginalizirane skupine, nekada vjerujemo da moramo biti 100% već u nečemu, ma 110, već moramo imati neke dodatne bodove da bismo uopće zaslužili probat. A zapravo, dok ne probaš, ne znaš uopće koji skillovi ti trebaju, a kamoli jel ih imaš, tako da bi se trebali usuditi onda zapravo probati i usuditi se pogriješiti i onda se dići opet i pogriješiti ponovno i onda ići dalje i napraviti nešto svoje. Pa na koji način se ti nosiš sa tom paralizom koja proizlazi iz perfekcionizma, kako ublažiš to i kako onda ljudima oko sebe isto pomažeš da i oni isto prevaziđu te određene kočnice? Ja ću prvo od toga kako pomažem drugima, pošto mi je to negdje uvek najvažnije. Ako uopšte, mislim, može da se kaže, da se preuzme na sebe, ne volim ja da preuzimam lovorike, ali se nadam da doprinosi. Kako? Pa tako što ja kažem da je meni tako. I ja verujem da mnogi ljudi koji mene gledaju sa strane, da oni misle, ma šta ona kida, baš briga, ničeg se ne plaši. Mislim, naravno da nije tako. I ja negde mislim, ako sam već trenutno u životu, u situaciji u kojoj jesam, da moj glas možda čuje malo veći broj ljudi nego ranije, da ja onda imam negde odgovornost da kažem, ajde sad da razrušimo neke mitove, šta mi sve već znamo, umemo, ne znamo, od čega se plašimo. I mislim da prosto mnogo važno biti pošten, u smislu iskren. Prosto ja ne bih mogla da živim i da znam da lažem. Mislim, svi sigurno nesvesno lažemo, ko zna koliko puta i to je okej, u smislu nismo to namerno radili. Ali ja da idem okolo i da se pretvaram da sam nešto što nisam i da govorim kako treba da verujemo u sebi i samo da budemo dovoljno hrabri, mislim da naravno to se podrazumeva, ali to je stvarno jedan težak proces i taj perfekcionizam je komponenta koju dele mnoge žene i što je najčudnije od svega uspešne žene, znači s polja gledano jako uspešne žene za koje opet, dakle, drugi ljudi misle kako im sve ide sa lahkoćom samo, kako im se vrata svuda otvaraju, a mislim to su žene koje stvarno duboko pate u tom osjećanju da i dalje nisu dovoljno dobre. I ja kada sam počela da govorim o tome vrlo direktno,
ženama koje poznajem da pitam, pa kako se ti osjećaš, pa kako je tebi, onda je počeo da se stvara taj krug i ja sam razumela da to nije samo moje. Čim nije samo moje, znači moram ga izneti u taj javni diskurs da bude prosto vidljivo svima. I sada je taj moj perfekcionizam mnogo slabiji nego što je bio. Ja kad uporedim sa tim kako sam živala i kako mi je bilo, ovo je prosto jedan izuzetan napredak, ne mogu da verujem da ovo izgovaram, ali eto. Taj perfekcionizam se i dalje vidi u mom odnosu prema fakultetu. Ja sad trenutno imam još 6 ispita koje dominantno treba da pišem radove, koje ja trenutno ne počinjem da pišem zato što ja nemam dovoljno savršenu sliku u glavi šta treba da se uradi s tim radovima i mislim još gomilo nekih sumnji i strahova kako to sad se uklopiti i to me zaista mnogo košta u smislu taj perfekcionizam zaista jeste parališuć i negde je važno samo da se krene, da se bilo šta radi, da se bilo šta napravi. Onda iz toga može nešto i da se popravi, da se sredi, da se odustane, da se pokrene nešto novo. Ali mislim da za sve nas koji imamo to iskustvo perfekcionizma, nama to odustajanje, padanje, menjanje, mislim da nam mnogo teže pada. Mnogo teže, zato što mi to doživljavamo kao da smo mi lično sve pogrešile, mi lično nismo dobro promislile, nismo bile dovoljne, nismo šta god, 3 tačke. Perfekcionizam je stvarno ja ne znam ili jasno koliko je to teško za život, za nošenje svakodnevno, a posebno kad mi sa strane delujemo kao da nama apsolutno ništa ne nedostaje, kao da mi sve držimo pod kontrolom, kao da nam ništa nije teško, a mi sumnjamo u svaku stvar koju radimo. Kako mi je bilo bolje? Pa tako što sam pričala o tome, to je jedna komponenta koju sam već pomenula, a druga naravno, mislim, psihoterapija. Prosto ja sam morala mnogo da radim na tome, na psihoterapiji i svi moji najbliži su vrlo direktno osjetili moju borbu sa perfekcionizmom i onaj užas koji te preplavi kad pošalješ mail. Mislim, skoro sam pravila post kao, šalila sam se sa drugaricom, da napravimo zajedno post koji se odnosi na perfekcionizam, da bismo podržali zapravo sve koji se sa tim bore i onda smo malo preterale, u smislu preterale smo sada u odnosu na naše sadašnje iskustvo, u odnosu na nekad, to sam stvarno bila ja. I sad ja njoj kažem, nisam spala cijelu noć, ona kaže pa zašto? Ja kažem nisam stavila tačku na kraju rečenice u onom mailu, ali to je bukvalno bilo tako. Mislim, ja znam da to zvuči sad preterano, nemoguće. Mislim, perfekcionizam je stvarno jedna, mislim, samo možeš da se smeješ s polja, a za nas iznutra je to, znači, to je strašno. Kad ja pošaljem mail i vidim da ja, ne znam, nisam stavila u italiku ono što je trebalo, da mi je otišlo nešto, znači ceo neki pasus bez nekih znakova koji treba da postoje, da ga nisam dobro potpisala, slovne greške, znači, ja ne mogu da opišem, znači te slovne greške, ja mislim da se ni zbog čega u životu nisam toliko napatila, a ja za ironiju svoje slovne greške retko vidim i treba mi nekad i po nekoliko dana da ih vidim. I onda ja kad pošaljem taj mail, naravno odmah za tim mogu da vidim te slovne greške. Onda u radovima, u tekstovima koje sam pisala i dok sam bila copywriterka i dok sam se bavila tim nekim stvarima, mislim, meni su stalno vraćali tekstove zbog slovnih grešaka, a ja stvarno to nisam znala kako da rešim jer mi treba prosto sutradan da pogledam taj tekst, a nekad to ne možeš. I onda sve te stvari koje čine da se ti podsjetiš gde si sve pogrešila, kad ti neko nešto vrati kao grešku, nešto što je vrlo suptilna greška, ali za nekoga možda i relevantna, za tebe strašna. Kad se to ponovi dovoljno puta, onda stvarno ponavlja se manje više cijele naše živote, jer perfekcionizam ne nastaje, mislim, od juče do danas, nego prosto mi sa tim odrastamo i formiramo se misleći da nismo dovoljno dobre i onda kada se to tako potvrđuje, mi na kraju u jednom trenutku u životu nađemo sebe u poziciji da ne znamo, u suštini ne verujemo više da išta radimo dobro. I meni je od te jedne slovne greške, mislim, krenula neka lavina stvari na kojoj sam posle radila mnogo godina. Bojala sam se da pošaljem mail. Ja nisam mogla da pošaljem mail dok ga ne pregledam jedno 20 puta. Onda ga pregledam pa ponovo. Znači odem u draft, sačuvam ga u draft, vratim se ponovo da pogledam. Kad ga pošaljem, ja moram onako kompulsivno da ga otvorim jedno 6-7 puta da proverim sve. Mislim, to stvarno, ja ne mogu da zamislim kako to zvuči nekome ko nema perfekcionizam. To je stvarno toliko bilo teško. Mislim, ja dok sam došla dotle u poziciju gde sam sad, da
kad vidim da sam tako nešto pogrešila, majde Boga ti, kao da će neko da primeti i najčešće naravno i ne primeti. Ljudi često i znaju da mi svi pišemo u brzini, ništa strašno, otišla je greška, neki ide, popravit će se, ali prosto to je 5 godina rada. 5 godina rada je iza mene da bih ja mogla da sad pričam ovako o tome i da se našalim. Mislim, to je stvarno bilo u tim nekim najjačim trenucima koji su se naravno najviše ispoljavali u nekim okruženjima gde nije smela da se desi greška, gde je greška jako negativno posmatrana, gde si ti možda mogla da pogrešiš 2-3 puta maks, onda prosto se to samo pojačava u tom strahu. I ja bih mnogo voljela da nekako znamo da to stvarno jeste problem. To stvarno jeste problem. To nije nešto što neko ima pravo da umanjuje. Mislim, nama to utiče na život. Mi stvarno nismo spavali zbog toga kako smo nešto poslali, da li je nešto otišlo ovako ili onako, da li je nešto bilo dovoljno lepo, uređeno. Znači, zvuči stvarno bizarno, ali jednostavno je tako. I pošto smo skloni, čini mi se ovde kao društvo, da često umanjujemo kad su neke stvari, nije to dovoljno veliki problem, ima većih problema, ljudi stvarno pate zbog ovoga. I ko što rekoh malo čas, mislim da su žene stvarno specijalno time pogođene. Nemam dokaz, to je isključivo moji razgovori sa ženama su izvor ovome što govorim. I onda mi je bitno da znaju prosto, prvo, ok je, verujem im, jer meni često niko nije verovao kad ja kažem da nešto ne znam, ne umem, da se plašim, da neće biti dovoljno dobro. Mislim, verovatno znaš i sama kako to biva. Onda kažu ti nećeš da uspeš, ti nećeš da pokidaš, pa mi znamo kako ti radiš. I onda još imaš na strah od toga da ćeš da pogrešiš, imaš još i njihovo očekivanje da ti nikad nećeš napraviti grešku, da si ti odlična, izuzetna, ne vredi ni govoriti o tome da ćeš ti potencijalno pogrešiš. I onda nemaš kome ni da kažeš taj svoj strah. I tako se samo vrtiš u tom očaju da nisi dovoljno dobra, koji ne možeš da podeliš ni sa kim, jer ti niko ne veruje, zato što svi tvoji spoljni rezultati deluju super, a sve to što ti navodiš kao problem nekome izgleda kao da ga ti zecaš. Perfekcionizam je stvarno, to je stvarna stvar, stvarno postoji i mnogo mi je važno da sve te žene i uopšte svi, da znaju da nisu sami u tome i da može da se rešava, ali da stvarno treba mnogo podrške. Ne samo psihoterapeutske, meni je porodica bila primarna podrška. Kad ja nešto tako pošaljem pa se ne sekiram, pa mislim znoje mi se ruke, sve ti se desi što može, mislim onda mora neko da bude pored tebe da ti kaže ništa strašno, sve je u redu, to je sve normalno, to niko neće ni primetiti. I onda se postepeno vrlo dešava promena na bolje. Tako da mislim, voljela bih da niko ne izgubi nadu da to može da bude bolje, a da je teško, stvarno jeste i čini mi se da mi bi trebalo da izbegavamo situacije za početak dok radimo na tome koje od nas traže neku ekstremnu egzaktnost. Znači, ja cijeli život nosim sa disgrafijom i onda bilo koje pisanje, bilo čega, rukom, tipkanje, nebitno, jako puno vremena iziskuje zato što onda moram konstantno vraćati nazad i mijenjati i onda opet krivo natipkaš iz početka i sve to. I onda još pogotovo kad se doselila sada u Kanadu, po sat vremena mi je trebalo nekad za mail napisati. I onda užasno, napišeš jedan mail dnevno i ne možeš više, a priroda doktorskog studija zahtjeva... Isto sam pisala, mislim, po sat vremena. Tako da potpuno te razumem, mislim, to je stvarno to toliko iscrpi čoveka. Pa šta sam boldovala, pa otišlo mi jedno slovo koje nisam boldovala kako treba. Pa mislim, to je prosto, ja ne znam, mislim, ja kad slušam sad ovako, dođe mi da se smijem, a mogu da se setim koliko mi je bilo teško. Mislim, ja mislim da sam bila u stanju da plačem, 3 dana oko neke totalne sitnice koju, ili ne daj Bože ako zaboraviš. Mislim, mi smo se vezale, ja sam ovde pričala dosta o pisanju i tom nekom možda nivou koji nam je blizak sada, jer dosta ljudi radi u korpo okruženjima ili barem za računarima i dosta imamo te pisane komunikacije. To važi za sve. To važi za svaki segment života, ali bukvalno za svaki. I za svaku stvar koju nisi uradila kako misliš da treba, to ne znači nužno da je to tako trebalo, onda ide kako si mogla ovo da dozvoliš, kako nisi znala bolje. I za svaku Božju stvar, kako nisi znala bolje. Mislim, to je stvarno, to je strašno. Mislim, to je toliko, ja uopšte ne znam kako, verovatno psihološkinje neke mogu bolje nego ja da objasne kako se zapravo dogodio ceo taj transgeneracijski moment da mi izrastemo u takvu, neki deo nas, da izraste u takvu generaciju koja će toliko da bude opterećena i prestrašena svakom vrstom, uslovno rečeno, greške i neuspeha.
I to se onda preslikava na sve aspekte života. Nije stvar samo pisanja i slično, nego u karijeri. Istraživanja su dokazala da kada se muškarci i žene prijavljuju na neko radno mjesto, žena ako nema svih 100%, doslovno i stručnu spremu, i iskustvo, i dodatne skillove i sve, ako ima apsolutno sve, i onda će stati razmisliti, a je li ova prilika zapravo za mene? Možda nisam dovoljno dobra da uopće se zaslužim prijaviti. A muškarci, s druge strane, imaju 50-60%. Ako imaju, oni su uvjereni da će oni taj posao dobiti. I to je tako fascinantno da imamo s jedne strane jedan dio populacije koji ima samopouzdanje u sebe i čak i kad ne bi možda trebali imati jer nemaju zapravo iskustvo i nemaju znanje i dalje se guraju jer smatraju da je njihovo pravo barem da probaju. Jer kao pa dobro naučit ću, pusti me kroz vrata i ja ću onda pokazati što ja mogu. A žene s druge strane, ne, ja se moram dokazati do kraja da bi uopće zaslužila da me neko uzme u obzir. I u svakom trenutku smo spremni da, mislim, sad sad i nisam baš, nadam se, u tolikoj meri kao nekad, ali u svakom trenutku sam spremna da kažem, ali ne, ako vi mislite da ima neko bolji. Evo, ja sam voljna da predam štafetu. Mislim, to je strašno. To sam i ja isto čitala. To je stvarno... I videla sam to. Videla sam prosto i kod sebe i kod drugih žena. Kad se prijavljam za nešto, to ako nije sve na 100% i preko 100%, ja neću da razmatram uopšte. I onda je meni to mnogo pomogao moj partner. On je meni jednom rekao, moraš da razumeš da je ovo što su oni napisali spisak lepih želja. To nema ništa s tobom, to su lepe želje. Oni ako tebe dobiju, oni će da budu presrećni. I onda sam ja, ostalo mi u glavi taj spisak lepih želja, ja kad god vidim nešto i pomislim da nisam dovoljno dobra, ja se sjetim, ne, ovo je samo nečiji spisak lepih želja. Ali trebalo je baš mnogo dotle. To je jako dobra taktika, nadam se da će ljudi koji onda slušaju ovo sad isto primijeniti to onda sljedeći put na LinkedInu kad se uspoređuju. Lepe želje, a oni su verovatno još i bolji od tog spiska želja. Tako je. Što se tiče drugih tvojih nekih aktivnosti kojima se baviš, digitalni crtež je nešto čime se u zadnje vrijeme nekako ekstra pokazuješ na svojim društvenim mrežama i onda taj digitalni crtež koristiš za razgovor o temama koje su toliko ponekad ili teške ili osjetljive ili jednostavno kompleksne, emotivne da bismo ih opisali riječima ili glasom i onda ih radiš kroz crtež. Pa koji je jedan od crteža koji si možda objavila, a koji ti je tebi osobno najviše značio, pružio ti neku vrstu utjehe, sreće ili slično, a koji je sadržaj koji tvoji pratitelji najviše rezoniraju s njim? Pa ne znam šta je tačno bilo. Možda ova ilustracija, što se tiče njihovih reakcija, možda ova ilustracija niko nije rekao da će biti lako. Gde se vidi samo srce i onaj vratni deo i videla sam da na to ljudi nekako kontinuirano reaguju. Stalno, ta ilustracija stvarno svako malo izroni od nekog. I to me iskreno mnogo raduje i ona jeste meni među omiljenima i nastala u jednom trenutku kad je meni stvarno bilo teško da razumem u stvari šta mi se dešava u životu i koji pravac treba da poduzmem, kako da usmerim sve to što radim i što znam i gde da usmerim sve to. A ono što je meni najdraže, kao moja najdraža ilustracija je ilustracija koju sam napravila za tatu, koji, mislim, više nije živ odavno, ali prosto to je bila prva ilustracija da sam ga ja nacrtala. Ako ne računamo ono kad sam bila dete pa sam crtala, on je volao da ja crtam njegove portrete, meni je to bilo zabavno. I onda je ta ilustracija zapravo došla posle nekih 8 godina od njegove smrti, kad sam ja prvi put mogla da zamislim njega ponovo i da dozvolim sebi da vidim u stvari tu neku izmaštanu verziju, da ne pokušam da napravim nešto što prema slici ili nego prema svom sećanju. I to ne čak ni sećanju koje sam ja, da mogu da ga vidim u glavi, nego te neke komponente koje su meni bile značajne. I mnogo ljudi je reagovalo na tu ilustraciju i baš mi je bilo drago, zato što prosto to je jedna tema koju retko pokrećemo. Šta se desi kada izgubimo nekog, kako mi u stvari živimo sa tim, jer moramo da živimo dalje, jel? I kad to sve može da se pretvori u nešto kreativno, jer taj proces nije nešto što prestaje posle određenog vremenskog perioda kad nam kažu da treba. Posle godinu dana, na primjer. Nego uvek može da bude izvor, mislim, naravno da je izvor neke tuge, ali može da bude izvor neverovatnog potencijala, neverovatne ljubavi, neverovatne, ne znam kako da kažem, motivacije i da iskoristimo to kao prostor da se govori o nečemu što je važno i da nama to možda bude isceljujuće. I baš sam čula neke divne komentare u odnosu na tu ilustraciju i mnogo mi je to značilo. Čak su mi nekad i tražili da nacrtam nekog drugog
po toj ilustraciji. Opet, znači neko ko je izgubio tatu i to mi je bilo toliko slatko i toliko mi je značilo da prosto, mislim, nekako se napravi neki smisao u tome. Da, kada znaš da je to nekome uteha, da nekome to znači, da neko želi to da odštampa, da ima, iako sam ja, to sam ja i to je moj tata, ali neko može da upiše u to sebe ili može da me pita, da li možeš da mi nacrtaš mene i mog tatu. I to je stvarno, ne znam, najveća čast. To je iznimno predivno kada se tako nekim ljudskim iskustvima koja su većini ljudi zajednička u nekom trenutku života budu prošli kroz neko slično iskustvo, imati onda barem da pukne ta tišina oko te boli, da nisi sama i da ne moraš biti sama, da to nije proces kroz koji moraš proći na taj način, nego da možeš to na jedan kreativan način pristupiti, tražiti podršku ljudi oko sebe i da su ljudi voljni pružiti tu podršku nazad. Mislim da to zaboravljaju ljudi koliko je zapravo bitno imati to selo oko sebe koje ti zapravo pruža to. Posebno, kako da kažem, osjetljiva tema u smislu da smo mi svi negde skloni tome da to guramo pod tepih. Tako, ne sad mi ovde regionalno, nego uopšte generalno, jednostavno je neprijatno i teško i malo ljudi želi da se suoči sa tim i kad hoće, obično od okoline dobije utišavanje, da ih ne uznemirava. I onda svako nekako ostane sam sa tim. I meni je prosto to uvijek bilo teško. Što da ostanemo sami ako možemo da pričamo? Što da ne podelimo? Mislim, ne mora se nužno desiti nešto tužno. Nekad ljudi samo žele da podele nešto lepo što im je ostalo iza te osobe. Ili žele da se nečeg sete, da nešto ispričaju. Meni se čini da mi kao društvo to nekako malo zatomljujemo. Kao, ajde ako možeš nešto drugo da nam ispričaš. A ja mnogo volim da pričam, mislim, te stvari koje nekako komuniciraju sa tim izolovanim dijelovima nas. Kad smo već kod takvih tema, na koji način se nosiš sa životom kada je sve divno i kada sve ide super, a s druge strane onda kada je teško i teže, jednostavno ne može teže nego što je. Kad imamo one neke teške dane i onda je teško dići se iz kreveta, poslati taj mail, pojaviti se za samog sebe i biti ona verzija sebe koja želiš biti. Ajde od tog težak. Kako? Pa uvijek se setim da može da bude i teže. Šalim se, ali ne znam, mislim da svako, to je sad isključivo lično tumačenje, zasnovano na nekim iskustvima i razgovorima, ali ne tvrdim da je istina. Mislim da svako ko je imao dodira sa nekim težim životnim situacijama, kad kažem težim, mislim stvarno težim, da prosto ti ljudi znaju da u suštini ništa nije problem. Sve može da se prevaziđe. I da u stvari, mislim, kako da kažem, smrt je jedina stvar koju nije moguće prevazići u kontekstu onoga na što smo mi navikli kad govorimo o prevazilaženju. Sve ostalo sa njim može nešto da se uradi. Dok je čovjek živ, on može da nešto napravi, makar malo mirovao, odmarao, bio tužan, šta god, ali na kraju znači može da se desi opet neka kreacija. I prosto meni kad je teško, ja se nekako vraćam na to. Prvo, mislim, niti je najgore, niti je jedino, ko zna šta me još čeka. Pokušavam da se vratim u taj moment, tu sam sad, to je kako je, jednostavno tako je kako je sad. Ali ne kao da dižem ruke, nego jednostavno moram da prihvatim da je to sad moj život i prihvatam iz sekunda u sekund. Znači dođe jedan sekund kad nećeš to što te je znašlo, pa onda dođe sledeći kad kažeš sebi dobro, ali mislim to je što je. Onda dođe sledeći kad kažeš sebi, ali meni se ovo ništa ne sviđa, neka me neko izvadi odavde. Onda u sledećem shvatiš da te niko neće izvaditi odatle. Daj malo da posedim ovde da vidim šta ima ova situacija da mi kaže. Mislim, to je teško, prosto stvarno ne mogu da kažem da nije, ali opet, ne znam, nisam nikada imala iskustvo zaštićenosti, sigurnosti, opuštenosti. Mislim, posebno ne u tim ranim razvojnim godinama. Možda sad u nekom trenutku u životu to mogu da osjetim, ali zaista nisam, znači formirana sam na nečemu potpuno drugačijem i ne mogu da znam što to znači, kako da kažem, ono što je problem za mene, što ja vidim kao problem, za nekog drugog je potpuno nerešivo. Ili ta moja sposobnost da ja vidim rešenje i tamo gde ga nema, ili da se ne obeshrabrim ako ne vidim rešenje. Uopšte ne znam kako izgleda nekome ko je veći deo života proveo zaklonjen bar od nekih životnih, da kažem, iskustava i briga koje su stvarno onako zahtevne, egzistencijalno zahtevne.
ne znam šta bi takva osoba rekla. Možda bi zapravo nju trebalo čuti pre nego mene. A kad je u pitanju kad su lepe stvari, pa tad nam je najlakše. Tad nam je najlakše, ali ima i tu, mislim, svuda ima neki krokodilčić koji čeka da ćapi, a to je, mislim, kada su stvari lepe i dobre, onda mi se plašimo da će proći, pa onda se trudimo da ih zadržimo i tako, mislim, u tom pokušaju da ih zadržimo, u stvari često pravimo mnogo štete, jer u suštini, kao što se situacija koja je loša se ne može nasilno pretvoriti u dobru, znači može da se jednostavno pliva neko vreme pa da vidiš kuda treba da ideš. Isto tako i sa dobrom situacijom, prosto sa njom nekako pokušavamo da živimo. Ali to su, kako da kažem, to su neprekidna plivanja i u jednom danu može da bude mnogo takvih uspona i padova, posebno kad je neko sklon mišljenju, onda je to zagarantovano da se tako rotiramo iz jednog u drugo. Ali mislim, kad su stvari dobre i lepe, onda, mislim, barem u smislu da smo privremeno rasterećeni, ima naravno mnogo načina da se podsjetimo još dodatno šta je sve dobro i lepo. I ja se uvek vraćam na male stvari, stvarno na male, onako vrlo jednostavne i mnogo volim kad skuvam kafu i to me uvek mnogo obraduje. Ili kad pogledam u knjige, kad se prosto setim da mogu da osetim stvari oko sebe, da mogu da mislim o njima, da postoje stvari koje znam, kojima ipak jesam imala pristup. Mislim, možda je to neko vraćanje na ono što možemo i što postoji. Mislim da je za naš region karakteristično fokusiranje na nema. Čega sve nema, šta ne valja i naravno da svi mi upadnemo ponekad u tu zamku, ali je negde, ne kažem da to treba negirati, mnoštvo stvari nije kako treba, ali napor da sa tim stvarno treba ulagati napor da se neguje sposobnost da se vidi ono što valja i što je dobro, jer bez toga ne možemo da živimo, mislim kako ćemo. I onako sa svih strana samo negativno dobijamo od poruka, onda mi moramo da stvarno uložimo napor da učimo ono što stvarno valja i kod nas i kod drugih i u okruženju i u sitnicama i u velikim stvarima. Prosto je, mislim, surfovanje. Surfovanje, tako reći. Slažem se, jako je teško zapravo doći do tih nekih ljepših vijesti ili nekih ugodnih sadržaja ili nečega što ti jednostavno opusti, što ti daje priliku da odmoriš na kraju dana, da pobjegneš od neke ove grozne stvarnosti u kojoj smo se našli. Pa povezano uz to imamo segment Feministica preporučuje. Pa što ti trenutno čitaš, gledaš, slušaš i slično, da ti pruža tu neku vrstu utjehe, da ti pruža tvoj siguran jedan prostor u kojem možeš doista uživati i biti ono što jesi, slobodna. Ja uvek čitam više stvari istovremeno, pa sad ne znam, i malo mi nekad bude nezahvalno da preporučim za čitanje stvari, zato što su jednostavno, to je individualno skroz šta ljudima prija i šta im je značajno. Meni u ovom trenutku najznačajnije što čitam, nema naravno veze s fakultetom, trebali da napomenem. U ovom trenutku čitam knjigu jedne žene koja se zove, to je zvala se Elizabeth Kubler-Ross i ona se u suštini bavila palijativnom negom, odnosno uspostavila je te neke ideje, ne što se tiče samog lečenja konkretno kao lekovima, nego ona se bavila time kako je tim ljudima koji zapravo prolaze kroz te neke finalne trenutke u životu. I meni je to neverovatna inspiracija, prosto mislim da je mnogo važno da se to stavlja negde u fokus, da se o tome govori i da se to ne zanemaruje, zato što je za mnogi ljude i one koji su direktno time pogođeni i ljude koji sa njima to prolaze, to je, mislim, svakodnevnica i realnost i negde moramo se upoznati s tim, pošto niko od nas neće biti pošteđen nekog kontakta sa tim. I to koliko god bilo tužno, s jedne strane, jako je lepo da znamo da otkrivamo u sebi kapacitet da uđemo u dodir s tim, da pipnemo to, da vidimo šta je. To, mislim, mene to jako, jako mnogo inspiriše i mislim, posebno je taj moment očuvanja ljudskog dostojanstva i brige o toj osobi i brige o tome da je ona i dalje ljudsko biće prepuno potencijala. Nema veze što je ona na kraju svog života. Ona, mislim, ima još mnogo da da. Čak i da ima još 10 minuta. I dalje ima još mnogo da da. I to stvarno nikad ne smemo da zaboravimo. Mislim, koliko god je neko bolestan, koliko god da nešto nije dobro, potencijal postoji do samog kraja. I
mislim, to zaista mora da se očuva i meni je to neverovatno važno. Tako da što se tiče knjige, to je. A što se tiče nekih drugih stvari, tad sam u fazi ne binđovanja trenutno, jer inače kad binđujem to nema kraja dok ja ne završim ono što sam počela da gledam, a to nije baš dobro jer ostale stvari onda trpe, osim ako ne gori pa da moram baš da se fokusiram na nešto. Meni u suštini vrlo malo toga može da zadrži pažnju u smislu da smatram da je dovoljno dobro i dovoljno kvalitetno. Skoro, možda prošle godine sam gledala na Netflixu jednu serijal dokumentarni koji se zove The Surgeon's Cut. I on se u suštini bavi nekim hirurzima koji su dominantno naravno muškarci, ali bavi se nekim vrlo renomiranim ljudima koji su bili pioniri u nekim oblastima, uspostavili neke stvari iz nekih potpuno neverovatnih životnih okolnosti koje ne bismo računali kao povoljne. Meni je to prosto vrlo, vrlo inspirativno kao neki pokušaj da se prevladaju prepreke i da onda izrastemo kao ljudska bića i tu sad žao mi je što se ne sjećam kako se taj čovjek zove, ali sam se potrudila da to zapišem. Mislim da je to čak prva epizoda gde ima neki Grk koji radi prenatalne operacije. I način na koji on tome pristupa, to prosto nikad nisam videla. Mislim, takvo poštovanje i briga za pacijenta, ali kao stvarna iskrena ljubav, ne posmatranje nekog kao da je objekat, to mi je bilo potpuno nevjerojatno, posebno jer zalazi praktično u deo, mislim, gde se dete još nije rodilo, dakle, filozofski gledano još uvijek se nalazi s one strane tamo, negde gde ne znamo šta je i odatle još nije došlo, ali mi se u suštini u to mešamo s polja. Bilo kao ljudi koji to gledaju ili on koji tu nešto pokušava da pomogne i to je prosto izgleda kao neka magija. A u stvari nije magija, nego je nauka. A s druge strane, ima i ta komponenta ljudskosti, prosto koja je kod njega jako izražena i to me je nevjerojatno mnogo inspirisalo. Ta iskrena briga i taj moment gde on, ne znam, drži žene koje pregleda, pošto drži tu sondu, on drži ženu za ruku, koja je naravno, mislim, preplašena kako ne bi bila, a onda drugom rukom radi sve što treba da uradi. I naravno da njemu trebaju obe ruke i sigurno mu bilo lakše, ali on zna da treba da drži za ruku to biće, mislim, koje se trenutno nalazi, u tako jednoj velikoj životnoj krizi i strahu, koji se ne završava uvek dobro. I prosto nekako je neki dodir sa životom. Meni je to potrebno. Meni je potrebno da ja vidim sve što život ima i da se ne zaklanjam od onoga što možda nije prijatno, jer verujem da imam kapacitet da vidim ono što treba da vidim, a verujem da ga svi imamo u stvari, ali čini mi se da u ovom trenutku u našem savremenom životu baš smo skloni da se zaklanjamo od svega što je neprijatno. I nekako volim da čuvam tu sposobnost da se ne zaklanjem, što ne znači da ne treba da se odmorimo, da pazimo kako smo i kako je naše mentalno zdravlje, nego samo znači da prosto ne smemo nikad dozvoliti sebi da se uljuljkamo u ono što nam je prijatno, lagano, neopterećujuće. Znači negde mora malo da se napravi, da se načini neki milimetar napora kao onome što možda izlazi iz nečega što poznajemo. Nije sad nužno zona komfora, nego prosto da ne oduzimamo sebi tu mogućnost da rastemo kao ljudska bića. Stvar je što ne možemo se odmaknuti od toga ni od ljudskosti, ni od bivanja uopće, jednostavno kao živih bića i svega što to nosi sa sobom. Biti živ i preživjeti i biti sretan dovoljno da dođeš do starosti podrazumijeva i bolest, podrazumijeva i određena kronična stanja, podrazumijeva i stres i svašta nešto, na kraju dana smrt. I to je isto dio života i trebamo prihvatiti to. Jednako kako prihvaćamo sve ono što je došlo po putu do tog trenutka, tako bi trebali zapravo onda i s ovim. Tako da super su mi tvoji primjeri, nadam se da će ljudi proučiti. Svakako nisu mnogo veseli, ali ja sam tu da testiram granice neprijatnosti i svoje tuđe, pa ko izdrži? Jedna od stvari koja nam pomaže da premostimo razlike među nama koje imamo, da promenimo svoje pozicije i ispunimo svoje potencijale je obrazovni sustav. Ali, nažalost, taj isti obrazovni sustav zapravo reproducira određene nejednakosti, nepravilnosti i slično, ovisno o tome koje su naše osobne mogućnosti, naše šanse, ovisno o ekonomskom statusu, rasi, rodu i slično, i na kraju dana o našim željama, što bismo mi zapravo uopće htjeli. Pa mene sad zanima, kada bi ti sutra doslovno postala ministrica obrazovanja, što bi ti napravila da obrazovni sustav postane jedno mjesto
u kojem bi svako dijete ili svaka osoba na kraju dana trebali bi učiti kroz cijeli život, na koji način bismo taj sustav mogli kreirati po mjeri nas, a ne po mjeri radničkih potreba u tvornicama, kako nam je trenutno sustav organiziran. Da, to sam baš skoro gledala neki dokumentarac i negdje to nisam ni znala zapravo koliko obrazovanje kako je sada, koliko je ono u stvari bilo i formirano na pripremi ljudi za rad koji danas je sve manje zastupljen u tom obliku u kojem je bio tada. I baš sam bila iskreno šokirana. Ja ću se zadržati samo na jednoj stvari, ali sigurno sam da bi to bilo dosta toga, a to je mogućnost da se besplatno obrazujemo. Jer prosto meni to deluje kao najvažnije pitanje, zato što obuhvatamo grupe koje apsolutno nikada i nikako ne bi došle do obrazovanja da ono nije besplatno. I u ovom trenutku mi nemamo besplatno obrazovanje, mislim sad na Srbiju. Iako se kaže, naravno, da postoji budžetsko obrazovanje i mogućnost da se studira na budžetu, mislim, to zvuči super, da, tačno je, ne platiš školarinu, ali poradit ćeš to ono stvari svakako kako god okreneš. Neću da kažem da je to mali iznos. Mislim, školarina za mene kad sam bila studentkinja osnovnih i master studija bila stvarno nepremostiva. Ja da nisam bila na budžetu nikad ne bih studirala, ali ono što hoću da kažem jeste da ne bi trebalo da postoji ta podela uopšte. Znači, prosto treba svako da ima mogućnost da studira. I nisam sigurna koliko ta evaluacija znanja može da bude u stvari garant kvaliteta toga da treba nekome dati šansu. Jer sam ja često, mislim, prolazila kroz tako visok stres, i ne samo ja, nego mnogi od nas, da bismo ostvarili taj uslov za budžet, da bismo mogli da znamo da smo sledeće godini zapravo oslobođeni bar te školarine i da onda imamo mogućnost da se prijavimo za neke stipendije i da imamo jeftinije obroke i tako. Mislim, prosto to je, ja mislim da čak i ovakav setting kakav je trenutno da je strašno onemogućavajući za mnogi ljude koji ne mogu da preskoče tu barijeru društvenu, pre svega klasnu, u taj neki drugi segment koji, znači ne mogu da prebace čak ni dotle da krenu da se obrazuju. I mislim, tu stvarno jeste prepreka novac. Mene niko ne može da ubedi da nema mogućnosti da obrazovanje bude besplatno. Znači, to apsolutno, da mi daju ne znam koliko Excel tabela da mi objasne sad ovako i da kažu vidi Lana zbog toga i toga ne može. Ja mislim da mogu uvek da se smanje plate određenih ljudi pa će biti para. To je jedno, drugo mislim da mogu da se ujedine vrlo dobro i privatni sektor i državni sektor i da tamo gde ima novca da se on prosto preliva u znanje, jer jednostavno ne verujem da ima boljeg ulaganja u bilo šta od ulaganja u znanje i u to da se neka mlada osoba obrazuje, da se razvije i da dođe do svojih punih potencijala. U ovom sistemu kakav je sad, ja sam završila svoje osnovne studije pre 10 godina. Znači u septembru će biti sada 10 godina i to je stvarno veliki vremenski rok. Kad sad pogledam, kad se setim sebe kako sam tad bila i koliko mi je bilo teško na mnogo nivoa, mislim mogu da odmerim vrlo tu daljinu i ona je onako teška čak i sad. I nekako bih volela bih da u suštini da niko ne prođe kroz te stvari, a vidim da je samo gore. Vidim da je samo gore. Svake godine iskuči neka stvar koja me potpuno izbaci iz ravnoteže. Svake godine neko dođe i kaže smanjit ćemo stipendiju za studente. Mislim, ja sam stvarno, mislim, ja ne znam, nadam se da neću biti u situaciji da to radim, ali ja sam zaista spremna da odem na čelo kolone tamo. Znači da ne znam šta da uradim ako treba, mislim, zato što meni je svaka ta mlada osoba koja treba da dobije šansu da ima pristup znanju. Ja to doživljavam toliko lično, znači kao da sam ja u pitanju. Jer prosto, zato što znam da nisam ja igrom slučaja, znači ne toliko ni podrške države, ni mogućnosti nekih, nego igrom slučajnih okolnosti, onako, koje su na kraju ispale dobra, iako bilo stvarno preteško, došla u situaciju da mogu da pristupim studiranju, da mogu da završim fakultet, da mogu da imam stipendije, to je stvarno bio splet srećnih slučajnih okolnosti. Naravno da sam ja ulagala neverovatan, enorman napor, ali i dalje ne sme da se desi da neko razvije svoj kapacitet zavisi od slučajnosti, od toga da li će nešto da mu se namesti ili neće. Jedna stvar da je ispala iz te moje, da kažem, životne šeme, da nije išla kako je išla, ja ne bih bila ovde danas. Ja ne bih završila ni jedan fakultet. Ništa se ne bi desilo sa mnom. I prosto znam
da su mnogi mladi ljudi ostali ispod, potpuno nevidljivi zbog toga što je sve teže i teže zapravo doći. Mislim, položiti prijemni. Samo tako jednu sitnicu da kažem. Da uopšte da izuzmem pripreme za prijemni i sve ostalo što se sad dešava, da kažemo samo to da treba da dođe neko u Beograd da položi prijemni. Moraš putovat, moraš platiti prijemni, moraš platiti put. Pa gde ćeš ti da spavaš, ne možeš, mislim, možeš to jednom danu uraditi, ali stvarno je, mislim, strašno je teško. To i ja sad kad se setim, znači, ja mislim da je ukupno to možda bilo još tada nekih možda 8-9 hiljada ukupno, to je strašno mnogo novca nama bilo tada. Mi toliko nismo imali na mesečnom nivou ukupno. I ja sad treba da idem da položim prijemni. Mislim, to je takav stres, to je toliko strašno. Ja prosto da imam bilo kakvu moć, to je prvo što bih ja skinula sa mladih ljudi kao teret. Da vidim šta će da urade. Naravno da će mnogi da budu lenji. Što da ne budu lenji, treba ljudi da budu i lenji. Ali oni koji žele da uče i da rade, oni će da uče i da rade. Nekim ljudima jednostavno treba malo više vremena. Ja prosto verujem da svako zaslužuje šansu. Apsolutno svako ko želi da se posveti bilo kakvu učenju i toj vrsti rada, nema ni jedan razlog zašto ne bi trebalo tu šansu da dobije. Pare su poslednji razlog. Posebno što niko ne može da mu ubedi da ih nema. Jer na sve strane vidimo da ih ima, samo nisu dobro usmerene. Sve stvar zapravo prioriteta koje određene države imaju. Mislim, primjerice SAD nema besplatno obrazovanje, nemaju besplatan zdravstveni sustav, ali s druge strane imaju najveći budžet za vojsku u svijetu i to toliko iznad druge države da onda prvih sljedećih nekoliko država zajedno imaju koliko oni imaju samo za svoju vojsku. Da, ne mogu da i dalje nisu objedinili njihov budžet. I onda još imaju taj cijeli school to army pipeline onda, zato što nemaš novaca za obrazovanje, pa odi u vojsku, pa bude ti vojska platila obrazovanje. U Hrvatskoj i slično isto stvari sa vojnom akademijom. Iznimno je jezivo zapravo do koje razine ljudi moraju ići sa prodajom vlastitog tijela, što je vojska, da bi dobili pravo koje je osnovno ljudsko pravo da učiš i da se obrazuješ i sve. Da ne kažem, mene boli činjenica da u svijetu ima manje od 2% ljudi sa doktoratom. Mene to boli. Ne smatram to, ja ću sad biti za 4 godine jedna od tih ljudi i onda ću ja biti neka obrazovna elita ili nešto. Meni se to gadi. Kao, doslovno, po meni bi trebalo biti puno više stručnjaka, jer ne može biti da je samo 2% stanovništva stručnjaci po nekoj temi. Nisu. Ima sigurno hrpa drugih ljudi, a zato što njihovi kredencijali nisu tako priznati, formalni ili što god, automatski ne vrijede. I koliko znanja, koliko iskustva, koliko različitih nekih ideja držimo onda sa strane i ne puštamo ih uopće u javni život, jer nemaju pravi papir. Mislim, to su ogromni gubici, ali ja iskreno mislim da ima samo, to je sad za mene trenutno jedini odgovor, a to je da mnogo ljudi koji znaju da misle veliki problem. U suštini nikom ne odgovara da previše ljudi može da misli i da zaključuje van emocija i van onoga što im neko kaže da treba da misle, a posebno mislim na osnovu tih osnovnih emocija koje smo mi svi ovde i tekako dobro osjetili šta to znači u stvari kad se, da se tako izrazim, najprosečnija moguća osoba otrgne od njenog života i kaže joj se, sad ideš da mrziš onog drugog. I mislim, prosto to nije nešto što ne može da se dogodi ponovo na nivou sveta, što i sad vidimo. Mislim, to je negde ono što je meni najstrašnije, što u stvari kao da ništa ne učimo. Kao da ne učimo da je jedini način da se to izbegne, da ljudi znaju, da razumeju, da shvate da sa druge strane isto ljudsko biće kao što su i oni. Svuda, a to se jednostavno ne samo znanjem, nego i mogućnošću putovanja podstiče, koja je neka druga vrsta znanja, a za koju mi opet ovde regionalno apsolutno nemamo praktično nikakve mogućnosti. Mi smo ovde dobijali, mislim da su naši penzioneri dobijali vaučere da idu po Srbiji, da putuju, ako se dobro sećam sad, trudila sam se da to izbegnem. Znači da obilazimo Srbiju. Nemam ja ništa protiv, Srbije je super, treba je obići, ali treba izaći iz zemlje. Ja, mislim, zaista imam dodir sa ljudima koji nikada nisu napustili zemlju. Nikad. U najrazličitijim su životnim dobima. I ok, možda neko ne želi, super ako ne želi, ali opet ista stvar. Svako treba da ima šansu da ima dovoljno sredstava, da izađe iz svoje zemlje, da čuje drugi jezik, da čuje drugu osobu, da vidi koje su njene potrebe, da ona ima toliko drugačiji život. Je li moguće da je to sad toliko drugačije da treba da ga ne vrednujemo? Mislim, u suštini svi naši životi su isti. Mi izbegavamo mogućnost da patimo i nadamo se da će sve da bude okej. I to je to ukratko. ali nekako, ko što rekao malo čas, mislim
nikom od ljudi koji donose odluke, čast retkim izuzecima, nije u interesu da mi kao obični, prosječni, mali, a vredni, neizmjerno vredni građani imamo zapravo svijest o tome da imamo moć mišljenja. Moć mišljenja i moć brige za drugog i solidarnosti prema drugom. I moć glasa. Tvoj glas, našeg glasa i ovo što trenutno radimo je isto jedna vježba davanja glasa različitim i pokretima i idejama i slično. I to bi tako trebalo biti, jer jedino tako zapravo možemo nešto postići. Mislim, nedavno sa mužem imali smo neku epizodu gledanja crtića. Gledali smo Dr. Susa, Horton Hears a Who, što je priča o slonu koji onda slučajno čuje sa svojim velikim ušima na jednom maslačku zrno prašine na kojemu je cijeli jedan svijet malih huovaca. I onda mu niko naravno drugi ne vjeruje u cijele prašumi i žele onda uništiti tu ideju koju on sad daje da postoje neki mali ljudi koji jednako vrijede kao i ovi velike životinje u prašumi. I onda ti mali ljudi svi zajedno se moraju udružiti da bi proizveli dovoljno veliki zvuk da ih svi ostali čuju. I po meni je to jedna tako predivna metafora po kojoj vjerujem da bismo trebali svi da djelujemo i vjerujem da će i ova isto možda epizoda pomoći nekako u tome da povećamo malo voljum na tim temama. Stvarno nam nema druge. Mislim, koliko god stvarno nekad deluje uzaludno, stvarno deluje. Kao da se dereš u svemir. Kao da si onako na ivici, razumiješ, iz svemirskog broda i dereš se tako, niko ne čuje. Ali nema druge, stvarno nema druge. Mislim, promjena je često vrlo spora, vrlo tiha, vrlo nevidljiva, posebno za društvene grupe koje su još dodatno, da kažem, utišane životnim okolnostima i one stvari koje smo pominjali, koje se odnose na klasu i pristup obrazovanju, i zdravlju i drugim nekim stvarima, ali i dalje mora da se pokušava. Jednostavno zato što da neko nije nekad negde pokušavao, ni mi ne bismo bile ovde. Da neko nekad nije rekao, vidi, ovde ima potencijala, daj da razvijemo to zajedno. Koliko god da su okolnosti možda nepovoljne, mi ne bismo bili ovde. I prosto svaka druga osoba koja se trenutno nalazi u nekoj situaciji da tek treba da se razvije, tek treba da dobije svoje mesto i svoj glas, ja nekako računam da dok ja mogu, ja ću da se čujem. Pa ćemo da vidimo šta će biti na kraju. Upravo si mi osvijestila zapravo nas dvije, upravo pričamo sa različitih krajeva svijeta, oba dvije na doktorskom studiju, žene. Prije 100 godina da je netko rekao sufražetkinjama koje su nasilno šopali dok su štrajkale glađu u zatvorima tijekom svojih pokušaja zapravo da osiguraju drugim ženama pravo glasa, pravo na obrazovanje, da im neko rekao da doista ta patnja kroz koju one prolaze u tom trenutku, taj trud, ta ljubav koju imaju prema nama, koje se još nismo uopće, naše bake se još nisu rodile i one su to napravile za nas, mi sad to moramo napraviti za sljedeću generaciju. Da, isto to i ja vidim i stalno govorim, apsolutno ne mora niko da me se sjeća niti da zna šta sam ja radila, ja znam. Mislim da je meni važno da to negdje ostavi trag. I nekad i moramo da se pomenimo sa tim da mi to možda nećemo vidjeti. Da nas neće sačekati, da mi sad vidimo plod toga što smo se toliko trudila oko nekih stvari, da nekad mora da prođe stvarno puno vremena koje premašuje ljudski vek. Ali na kraju krajeva nema ni veze. Mislim, pa i mi smo prosto se razvijale i rasle na nekim stvarima i na nekim idejama čiji tvorci više nisu živi. Mislim, i Elizabeth Kubler-Ross koju sam ja pomenula malo čas više nije živa, pa i dalje nastavlja da utiče na nadam se, milione ljudi. Dobar utjecaj ne može da prestane. To si jako lijepo rekla, slažem se. Kao loš glas se daleko čuje, ali ovo je puno nekako ljepša verzija. Da. Evo je reklama. I evo nas i na kraju zapravo epizode. Imam još samo jedno pitanje za tebe, a to je da podijeliš, ako želiš ispromovirati nešto čime se baviš, pozvati ljude na neku vrstu akcije ili jednostavno poslati ljudima neku poruku ako su se prepoznali u tvom glasu, u tvom radu, dati im neku riječ ohrabrenja ili jednostavno motivacije i snage zapravo da nastave dalje. Što se tiče toga što ja radim, to je lako izgooglati, pa neću sad ovdje trošiti prostor na to. Može tako da nađe što ja radim i dovoljno o tome pričam na nekim drugim mjestima. Ovdje mi je mnogo važno da prosto kad govorimo o ohrabrivanju, samo da podsjetim na solidarnost. Mi smo malo čas govorili o tome koliko je važno da zapravo upoznajemo jedni druge bolje, da razumemo da je s druge strane ista osoba i da u suštini imamo istu suštinu ljudsku, i isti potencijal za dobro.
ja sad ne računam na ono loše. I prosto bih voljela da se negde vraćamo stalno na to, da se vraćamo na to da time što smo mi nešto pomogli, dali, usmerili nekog, apsolutno ništa ne možemo da izgubimo. To je nemoguće, prosto je nemoguće. Kad se nešto što je dobro radi, to se samo umnožava, a to što se ne vidi odmah i nisu rezultati kapitalistički odmah prisutni, da nam se vrati dobit ako može višestruko i da se to sve izmeri. Mislim, nekad neke stvari se jednostavno ne vide, nemoguće ih je izmeriti, prevazilaze nas kao ljudska bića i to je skroz okej. I prosto nekako važno mi je da se na to vratimo, na to šta svako od nas može lično da uradi svakog dana, sitno. Ne mora nužno biti usmereno na neku osobu, ali bi trebalo da bude usmereno na to da se stvari koje na mnogo nivoa nisu dobre, pod jedan ne čine gorim, znači da ne doprinosimo tome da stvari budu lošije, a tek pod dva da onda poboljšamo. Pošto ja mislim da mi nekako u tom procesu često još i naštetimo, jel? Sigurno ne namerno, nadam se barem, jel? Tako da, eto, voljela bih da negde podcrtam tu solidarnost i da stvarno podsjetim sve nas, svakako da možemo bolje, ali ja mislim da samo kapitalizam iz toga profitira, iz tog osjećanja da smo nedovoljni, da nismo dovoljno dali, uspeli. Mislim, to su totalno, to su kategorije koje nekad zaista ne zavređuju ni diskusiju. Mislim, to su totalni konstrukti koji ništa ne znači. Šta znači uspeti? U odnosu na šta? Ja duboko sumnjam da je za moju babu manji uspeh to što je ona okopala baštu nego što je za mene da završim rad. Mislim, to je toliko jedna totalna relativnost. Uopšte je upoređivanje svake vrste suvišno i smešno na kraju krajeva. Tako da, mislim, volim bih da se svako vrati na neke lične vrednosti, na potrebu gde je naša autentična potreba za doprinosom, kako možemo mi da je damo, ako nemamo potrebu za doprinosom nekim konkretnim, za čim imamo potrebu, gde su naši potencijali i kako ćemo ih ispuniti. Ako su naši potencijali u ovom trenutku u odmoru, neka ostanu u odmoru, ali prosto uvek fokus na ono što je kvalitet. Jer jednostavno previše je u diskursu toga što se stavlja u fokusu, što nije. I onda mora da postoji, kao što si ti rekla malo čas, na tom cvetiću, jel? Da svi ujedinjeno dignu glas da bi ih čuli. I ja stvarno verujem da čak i ako jedna osoba vidi ili čuje nešto, to je dovoljno. To je dovoljno. Mi nikad ne možemo da znamo od te jedne osobe šta ide dalje. U šta može da se nešto razvije. Tako da ja uvijek kažem da isto pričam i za jednu osobu, i za stotine, i za hiljade. Bez ikakve razlike. Tako da hvala ti mnogo na prostoru i na razgovoru i na svemu što ti radiš. Što će sigurno dati rezultat. Bio on vidljiv direktno, jasno ili ne. Hvala ti na gostovanju, hvala ti što si izdvojila vremena u svom napornom i rasporedu i doktorski život i društvene mreže i sve ostalo. Jednostavno teško je nekada organizirati, tako da doista cijenim što si bila uopće zainteresirana, kamoli ono što smo uspjeli organizirati to. Razgovor je bio doista inspirativan, predivne stvari si nam rekla. Ja se nadam da će barem doista jedna osoba onda kada ovo vidi, da će to potaknuti, da krene razmišljati o nekim stvarima, da krene možda primjenjivati neke stvari na vlastiti život, na ljude oko sebe. Jednostavno da budemo bolji ljudi prema samima sebi i prema drugima. To je jedino kao... Ovi susjedi trenutno nisu baš dobri, lupaju, ali... Ne čuje se kod mene, ja imam komšiju psa. Tako da... Ali to je suživot, tako da eto. Tako je. Salavi. Glasovi da se čuju, pošteno rečeno. Ne možemo samo mi ovdje da filozofiramo. Hvala ti mnogo, nastavi da radiš to što radiš i prosto nemoj nikada da beshrabri to što možda nema tu ne znam kolika tona ljudi, utisaka, reakcija, jer sve ostavlja trag, a posebno ono što je dobro, tako da u suštini nemamo razloga za brigu mnogo. Hvala ti, nema ja mislim ljepše riječi za završiti ovu epizodu, hvala ti. Hvala tebi, čujemo se i vidimo ponovo. Hvala i vama još jednom što ste bili ovdje, što ste gledali skroz do kraja. Ja se nadam da ste nešto naučili, da vas je ovaj razgovor inspirirao, da i sami razmislite o tome kako da iskoristite svoj glas za napraviti neku
promjenu u svojoj lokalnoj zajednici ili negdje šire. Bez obzira koliko svako od nas možda je mali ili tih i slično, to ništa ne govori o našem potencijalu kada se udružimo svi zajedno. Još jednom, ukoliko vam se ovaj sadržaj sviđa, slobodno stisnite like i pretplatite se kako ne biste propustili neka budućih epizoda. U opisu ovoga videa imate više detalja o tome kako da i sami postanete dio Ma to je samo feminizam projekta. Što se tiče komentara ispod ovog videa, želim vas podsjetiti da je to jedan siguran prostor u kojemu nema mjesta mržnji ili pozivanju na nasilje, već je to mjesto gdje ćemo kreirati jedan poseban diskurs, gdje ćemo ulaziti u razgovore, gdje ćemo uvažavati jednim druge, različitosti u mišljenjima, stavovima, kritikama i sve ostalo, jer jedino tako zapravo možemo zajedno napraviti neku veliku promjenu. Bog!